Danas siglamo Fliperingo i rekao sam u prošloj epizodi da ćemo pratiti muziku, to smo klip i ja treći. Neću pričati jer smo i da Okay, back to this. Ok, uskoro će da krene nova pesma. Kratku pauzu. Ok, vratili smo se i krećemo. Apollo 69. Čuli smo od domaćega, ali i Apollo 69. Ajde,
Na budući I tako je bre, ok, sad će ponovo pesma, koliko ja se nadam. Ne. Ok, evo ga. Pesma. Apollo 69. Apollo 69.
I da, ako želite postaviti ima だ izbacimo Clash Royale video i to je to. Ok, ako čujete to u pozadini, to ovi iz kuće gledaju nešto, zadruga, ja mislim da se zove tako, reality show. Reality show! Ok, onda ćemo da završimo video. Ako vam se svidao, lajkujte, komentarišite. Pozdrav!